A u narednim minutima predstavit ćemo vam jednu finu i talentovanu mladu damu. Vi znate da ja u ovoj emisiji volim da promovišem mlade, još uvek neafirmisane talente koji verujem da će u svom životu uraditi nešto veliko. Isto tako očekujemo i od Mirjane Matić koja nam dolazi iz Srpskog ITB, ima 17 godina, učenica inače trećeg razreda Zrenjaninske gimnazije. A ovo što ovde u ovom trenutku ja verujem da možete sada videti jesu njene slike. Neka svoja dela nam je danas donela u studio, dakle ona se, to je samo deo čime se ti baviš, je li tako? Da, Mirjana, tako. Ajde da ja sad začutim, pre svega ti poželim dobrodošlicu. Hvala vam što ste me pozvali u ovu emisiju. Pa eto, ja se bavim, hobi mi je slikanje, volim da slikam i uživam u tome. Znači ja kada dobijem inspiraciju i ideju, ja mogu da sedim i za 2 sata da nacrtam nešto što mi se svidi, ali takođe neki radovi mi stoje po 2 meseca nezavršeni, pa ih tek onda završim i uglavnom nemam određeno. Kada dobijem ideju, ja tako slikam. Rekla si mi malo čas pre snimanja da je ovaj konj, ali tako je prva da, tvoja slika? Da, to mi je prva slika na platnu sa uljem. Ulje to, to je sad tehnika koju, jel tako, koristiš? Da, koristim tu tehniku. Ulje se sporije suši, zato treba malo više vremena da se naslika slika. Uglavnom, naslikam, pa sačekam da se osuši, pa onda još usavršavam, dodavam detalje. A kaži mi, da li neko vidi te tvoje slike, osim nas danas, naravno i naših gledalaca, da li si negde izlagala? Pa, izlagala sam u kulturnom centru u Zrenjaninu preko moje škole, preko gimnazije. Ima neka sekcija za umetnike, tako da sam tamo izložila neke svoje slike, imam još nekih slika kod kuće i tako. Pa jesi nisam uspela da prodaš nešto? Pa nisam, iskreno, i dalje nisam počela onako baš ozbiljno da razmišljam o tome. Mislim, počela ali na materijalan način da, da razmišljaš. Da, da, da. Ne znam ni kako bih to uradila. Možda preko interneta, preko Instagrama da napravim stranicu ili nešto. Možda u budućnosti, ali eto za sad su samo. Ali verujem da zato pokloniš ponekad. Da, da, poklanjam. Imam i neke slike koje sam poklonila. Žao mi je što ne mogu sada da ih pokažem. Neke koje volim, ali i za poklon. Koliko imaš radova da sada slika urađim? Pa ne znam, ne znam tačan broj. Nemam nešto previše, kako da kažem. Eto, u posljednje 2 godine sam krenula onako baš na platnu da crtam. Inače, pre sam uvek i u osnovnoj školi učestvovala na konkursima i tako forsirali su me. Videli su da sam talentovana. Na koga si to talentovana? Za slikanje, iskreno, ne znam. Sama na sebe, ja? Na sebe, tako je. Tako me majka rodila. Ali, pored slikanja, eto, volim da glumim, da recitujem, volim da pevam sa mojim tatom, kod kuće on svira harmoniku, tako da, eto, na njega znači, sam povukla. Znači, na oca si muzikalna. Muzikalna, negde, da. Tako je. A ja sam čula da igraš i folklor. Igram folklor, tako je, u Kulturno-umetničkom društvu Zora, u Srpskom ITB-u. Volim i folklor da igram, znači, svašta. Si jedna prava umetnička duša. I kako ćeš se ti sad opredeliti dalje nakon završetka gimnazije? Pretpostavljam da je umetnost ta koja je tvoj put, samo na koji ćeš tačno otići, da, skrenuti. Da, pa eto, ja da vam kažem, ne znam ni ja, ne znam u ovom trenutku da vam odgovorim, ali ajde, imam vremena još 3. ili 4. godina da se odlučim, vidjet ćemo. Da li kada razmišljaš o svojoj budućnosti, razmišljaš i o tome da to čime ćeš se baviti bude komercijalno, da ti donese i novac ili isključivo da radiš nešto što pa, voliš? Pa imam želju za, eto, za slikanje, za moj talent, da prodajem moje slike i nekako da se čuje za mene, da se zna da sam to ja naslikala. Naravno, i ja nadam se da će se to ispuniti, iskreno. Jel imaš podršku porodice, šta imam, kažu imam, roditelji? Da. Šta kažu roditelji? Pa ništa, podržavaju me, sviđa im se kako crtam i guraju me dalje, kako da kažem. Eto, uljane boje mi je tata kupio prvi put i to sam se baš iznenadila i od tad sam krenula da slikam uljane. A što uljane se folklora tiče, da li ste putovali negdje, ste osvajali pa neke nagrade? Pa putovali smo u, za jedno vreme je prestao kod da funkcioniše, pa je opet počeo, putovali smo u Bosnu više puta, nismo bili baš na takmičenjima, ali ja to, ja iz ljubavi igram folklor, nije mi važno. A i majka ti je tamo, ali tako? Tako je, da. I tata, i tata. I mama, da. I tata. A šta sa tatom pevaš najčešće? Pa, naravno, muziku, zato što tata svira harmoniku i nekako od malena sam rasla uz to i eto, dobar, možda u budućnosti bude i nešto od toga. Možda i od toga bude nešto, da. Dobro, danas nemamo tu tatu i harmoniku, da, pa ne možeš da nam pevaš, ali si rešila da ćeš nam nešto tako odrecitovati, ili tako? Da. Šta će to biti? Odrecitovaću pesmu Ja sam od onih bezbroj, ali od Jelene Stojković-Mirić. Možemo te čuti. Ja sam od onih što najviše ćute kada najviše pričaju. Od onih koje nećeš shvatiti misleći da ih shvataš. Od onih ljubitelja snova o dalekim, najdražim gradovima i obalama reka.
Ja sam od onih bezbroj, ali ja sam od onih prefinjenih što vole mnogo da psuju. Od onih predobrih koji postaju ohola zlopamtila kad ih rane. Od onih što po njihovom biću lebde i beli i tamni oblaci, ja sam davljenik što se samo za svoju ruku hvata. Ja sam od onih što ti nikada neće otvoreno reći kuda plovi odjek njihovih misli, a bit će tužni ako ih ne shvatiš. Od onih što vole osjetiti one prelepe treptaje u vazduhu i sebi, od onih ružnih spolja sa unutrašnjim biserima. Ja sam od onih što dodiruju horizont i onih što dišu pod vodom i zemljom. Od onih kojima grom i grad ne mogu ništa, ali ih suza ubiti može. E, to nije cela pesma, ali ja to neći deo Mirjana, pesma. Hvala ti puno što si ovako ulepšala i naše druženje i današnju emisiju, naš studio, svojim slikama i svojim divnim recitovanjem. Hvala ti puno. Pozdravi sve i tebe i puno uspeha ti dalje želimo. Hvala. I ti nam se javi kad postaneš, a pratit ćemo mi već tvoj rad i moj kolega sigurno, tako sa tvoje pruge pratit će, tako da ćemo znati šta se dešava sa tobom i kada onako postaneš, da kažemo, slavno. Hvala ti. Pa, hvala lepo.